ovdje piše da ste oca odvele ustaše. I? Šta i? To je dovoljno. Kako mislite dovoljno? Pa dovoljno, bogati ustaše odvele, ustaše zavrbovala. Šta tako piše? Pa piše, ne piše, svejedno, piše, ne piše. Onda? Šta onda? Meni se čini posve logičnim kad ustaše nekoga odvedu da ostane s njima. Vama se čini? Da, meni se čini. Meni se ne čini. Jeli? Tebi se ne čini. A što se tebi čini? Meni se ne čini ništa. Ali mi se čini da je to što se vama čini besmislica. Besmislica? Što im je napao, kad je? Što im je napao? Kako znate da nije? I kako znate da su ustaše? Nećemo izmišljati, nećemo izmišljati. Dokaži suprotno ako može. Ajde, dokaži suprotno. Izvoli. Bio je ustaša i gotovo!